to ja napravim. Red ruža, pa onda... Ovako, ovoliko red ruža, pa toliko šećera. Šećera. Pa tako sve do vrha. Uvijek dodavaš, prema tome koliko imaš ruža. Da. I stavim na sunce i to se otopi, pa se nekad promiješa. Dobro. E, kad počneš da ima tamnu boju, onda miješaš. Aha. I to se otopi, staviš rakije, evo ti. I onda dobiješ, probat ću. Evo, rakija od ruža. Ima tu boju. Znači, posle samo naliješ rakiju u ovo, naliješ rakiju u trop. U trop ovaj. E, i kad sam to izlio tu bocu, ja sam imala još malo pa sam dodala, još ću dodati. Nek stoji u tom tropu, neće dobre biti ovako, ali će biti ipak ukusno. Evo, probaj, molim te, da kažeš svoj sud. Grko, ja sam licila, grko je. Trvaricu neku. Ali trebala sam još možda koju granu staviti. Jer tu je litru i pol. Pa sam kapulicu kisela. Murtela, jel? A tako ja zovem to. Kao nana nešto. Da, ima onaj miris. E. Murtela. Ovo drugo rakija. A je stavljala šećer unutra? Ne. Samo drito kostelne. To je moj djedu tako radio. Zato što sam ja jedne godine napravio od kostelina, stavio bi jednu trećinu flaše kostelne i stavio sam možda jedno prst ili prst i po šećera od ozgo, pa kad se šećer rastopio, od ozgo ulio rakiju. To je ka najljepši viski bilo. To su, nema, Zoran Jerković dolazio kod mene u Đevrske, pit, nije htio ništa, kako znaš, ono bilo viskija i svega toga, majok nije, on to samo bi pio od kostelina rakije. Moj djede nama...